kaže, ne znam kako ću sa ženama, ne znam še vidjela. Sve za tvoju rojinu, sili se izdekama, oči konom barice, da si bar odim pa da dođu i drugarice. Iz moj grupi izi ljuta prepečenica, neka me složi kao složena rečenica. Doček nove 2017. godine organizovan je u Paraćinu pod otvorenim nebom, odnosno baš ovde na trgu u centru grada. Iako je temperatura verovatno ispod nule, novi promijeni su se potrudili i atmosferu doveli do usijanja, tako da Paraćinci zimu i ne osjećaju. Godišnje noći, što se tiče muzičkog dela, pobrinuli su se Novi Promili i Trubački orkestar Aleksandra Gajića, koji je poznan po tome što je svirao sa Emirom Kusturicom i Goranom Bregovićem. Pored muzike na večerašnjem platou u centru grada imamo bogate kulinarske specijalitete, vona ražnju, zatim bogati švedski sto, lovački gulaš i još puno đakonija na prazničnoj trpezi. Nadam se da svi građani koji večeras budu ovde sa nama jednostavno mogu da uživaju u divnoj muzici, u divnoj hrani i da će se dobro provesti. Super! Super je provod i baš mi se sviđa. Sve mi se sviđa i sve je lepo. Prvi put očekujem novu godinu u gradu. Muzika je super i poželjela sam da ozdravim, pošto sam bolesna. 15. put kako doček ovde godine u centru i dok je bio ovde, ako se sećate, kod spomenika ovamo, dok je bio onaj kamion. Kako je večerašnja organizacija? Super. U Paraćinu lepo mi i super, evo ti, voz se peče u Paraćinu i milo mi je, majke mi. Četiri, tri,
ručka na otvorenom u Paraćinu su organizovane i brojne zabave u raznim restoranima. Jedan od njih je upravo i bazen Prestiž u kome se trenutno nalazimo, a sudeći po zvucima koji dopiru iznutra, verovatno je zabava na vrhuncu. Jako smo zadovoljni posetom, ambijentom, kvalitetom, uslugom. Imamo goste iz Sofije koji su tu kod nas od 30. decembra, odlaze 2. januara i oni su zadovoljni, oni su doduše već proslavili Novu godinu, njihovo je sat vremena ranije. Čestite Nova godina na svički Srbina, Bogari! Super je provod! Samo dobar provod, ništa više. Samo zdravlje i sve najlepše, provod je divan, stvarno. Provod je divan, ovde je ekstra, sve je super. Svi gledalci smo želi sreću novu godinu i neka vole i budu voljeli. Ovo je super, sve najbolje, sve najlepše. Ne možemo a da u ovoj novogodišnjoj noći ne obiđemo i restorane Mihajlović, odnosno M klub i MBC salu kod Štofare, kao i restoran kod Staklare. A sudeći po zvucima koji dopiru iznutra, ovde se tradicionalno organizuje dobra zabava. Puno zdravlja, sreće i ljubavi, to je sve što želim. Provod je fantastičan, nikad bolji. Provod je fantastičan, samo želim da mi 2017. bude kao 2016. i to je to. Da imam puno zdravlja i sreće i mog brata Anu Šaban. Ovde je super provod i želim svim svojim prijateljima srećnu novu godinu i da ostanu zdravi, veseli i puno ljubavi i uspeha. Provod je ovde odličan, sve je super, znači mi smo vrlo zadovoljni, ali vrlo zadovoljni. Sve najbolje u novogodišnje, sve najbolje. Provod je super, sreća novogodina svima, sve najbolje u 2017. godini. Mi smo iz 4 različita krajeva društva, četvoro nas, ja sam iz Velike Plane, prijateljice su iz Paraćina i iz Soko Banje, i jedan prijatelj iz Soko Banje. Inače, one su na privernom radu u Nemačkoj, ja sam zdravstveni radnik u Smederevu i tako. Prvi put smo došli ovde, provod je izuzetan i želim da sreću, znači zdravlja svim građanima Srbije, kolegama, prijateljima i rođacima i još uspešniju i bolju 2017. godinu. You're the only one.
svima bih poželao puno zdravlja, pre svega sreće, dobrog društva i sve najbolje u novoj 2017. Provod je ekstra i za novu godinu želimo svima ono što želimo sebi. Puno zdravlja, ljubavi, para, lepih žena, momaka. Ovdje je prelepo, tako i mnogo je lepo. Odlično je sve. Provod je super i želim da svi budemo zajedno. Provod je fantastičan. Zahvaljujem se restoranu Mihajlović na ovako lepo organizovanom dočeku nove godine. Želim svim gostima i svima koji me gledaju sve najlepše u novoj godini. Puno zdravlja i sreće. Provod je fenomenalan. Ako vam kažem da sam ovde od kad postoji ovaj restoran, uvek zadovoljna i zato se uvek i vraćam na isto mesto. I našem svima bi poželjela srećnu novu godinu, normalno, klasika, puno zdravlja, sreće i veselja, a normalno i para, bez para se ne može. Svim građanima Paraćina, Ćuprije, Jagodina, sve najlepše u novoj 2017. Kao i svake godine, provod u restoranu Mihajloviću je na tajnom nivou, znači ekstra. A sada poželim ovom narodu samo puno sreće i zdravlja, to mu jedino treba. Zakoračili u novu 2017. godinu. Sada idemo sve iz početka, ali u ovaj krug pametniji i iskusniji za jednu godinu više. Dežurna ekipa Kanala M želi vam puno zdravlja, sreće i uspeha u novoj 2017. godini.